Šta bre pravdaš više? Koga šta? Znaš zašto sam ja rekla 50? Šta pravdaš ti? Koga više pravdaš? Koga pravdam? Neću da psujem, sad sam teo kažem. Ja sam ti rekla za 50-50 nešto kad sam ti objasnila. Čim sam došla? Nisi mi ovo rekla. Nisam na kontu te priče. Ne. Ne. Šta sam ti rekla? Nego za greške da je on tebe ostavio pre ulaska i to za to si rekla. A da si ti ovde njega... Da, slušaj, rekla sam ti si mene ostavio pre ulaska. Ne, šta bre ti si mene ostavio pre ulaska? Šta pričaš? Ne pre ulaska, nego dok si ovde bila. Pričali smo o tome ko je što uradio, ko je naseo, pa smo 50-50. On je naseo, ja sam nasela... A si ti nasela? Jesi misliš da si nasela? Stani da ti kažem, ne uleći, brate, ja se pogubim kad tako kreneš da skačeš, ne znam ni šta imam, ne znam šta ti kažem, boli me kurac, misli šta hoćeš. Ne znaš kako da opravdaš. Ti nisi nasela na hipotetičko. Ajde, beši. Pravo koje je bilo. Nisi nasela, nego je tako. Šta pravdaš više? Šta pereš, koga, šta? Koga štitiš? Zbog čega? Te neko drži u šaci nečem. Šta? Šta je problem? Još te hladno. Ili se plašiš, ili voliš. Šta je? Čega se plaši? Ne znam šta je onda posredi. Ne razumem o čemu pričaš. Nečega. Čega se plaši? Nečega od tebi ili ne znam čega. Šta je onda problem? Ili? Brata, što svi moraju da se pljuju kad se raskinu? Zašto? Ne moraš da pljuješ, ali ne moraš da braniš i da pravdaš i da pereš. Ma šta sam branila? Sve vreme. Šta sam, evo reci mi, šta sam branila? Sve vreme. Navedi mi. Sve vreme. Šta? 1001 situacija. Te kajam se što sam rekla, te ovo te 50, kako 50-50, na kojoj formi? Ne možeš ti da budeš gore, ne možeš. Nisi, ni po čemu. Sad ću ti reći, setila sam se. Ni po čemu, ni po jednoj. Sad ću ti reći. Ne možeš. Jel te varao? Jesi ga varao? Ne, on mene jeste. Više puta. Kako možeš 50-50? Ja sam ga ispitivala šta kako i objašnjavao mi. Koliko puta šta radio sve više. Znači, pereš, oblažavaš sve to. Šta? Ne, ja sam rekao... Slušaj, ja sam... Meni što sam rekao za seks, što smo i u izvini, u vezi smo imali smo seks. Wow! A možda izbaciš seks iz usta, brate, posto si janđu, brate, izvadi seks iz usta. Ne, kao wow, povredio sam. Ajde, izbaci. Ne, nego... Molim te, dosta seksu, brate, ajde, baš da ga imam pa da pričaš. Prvo mesec dana gde ja skontujem kad sam pitao kako izgleda njen stan. Kako izgleda sin? Kako izgleda majka? Kad se on ovako... Ja još Marinković dok nije ušao, ja sam rekao da je fake priča. Kad su pustili klip, ja i onaj Nikola Predsednik ovde što smo sedeli na garnituri. Ne, vidi si zbog toga, otišao sam iz Eza, zbog toga, zaljubila se. Tačka, kraj. To je tačka, kraj. Sve ostalo je pranje i ublažavanje i davanje prostora svakome, pa i meni. Da mislim drugačije. Pitao me što nisam čekala nešto na foru, novu godinu. Prvi ko što smo se dogovorili. Zaljubila sam se. Stani. Tačka, kraj. Ja, nešto, nije tako bilo, ali nešto na tu foru smo počeli da pričamo ili kroz priču to bilo. Ja sam rekla, prvo, ja sam tebi rekla, budem li videla da izlaziš, bude li mi to stiglo? Meni je stiglo da te boli kurac, da izlaziš i ne znam šta još, ni za Slavu mi ništa nije. On kaže, pa ja za Slavu nisam znao protokol i ovo i ovo. Ja kažem, dobro, ti si izlazio, izašao je klip. Kako si izlazio? Kaže, on meni objašnjava ovako, ustao i kaže, ovde je bio sto, ovde su bile žene, ja sam bio ovde. Taj smo stajali. Bože, ovako uzao telefon s njima. Ja kažem, nebitno, ti si ispoštovao taj dogovor? Mene. Kaže, nisam. Kaže, ti si već u tom periodu muvala se ša. Ja sad ću ja tebi da objasnim. Čekaj. Šta je suština? Stani da ti kažem. Zaboravit ću. Tako da ne biš njemu kažem, on kaže ti si u tom periodu umuvala za ša, sa ša, nešto si u fazonu, sa njim je rekao da, svidio mi se, ali naravno i sve to kad sam videla nisi mi ispoštovao, što očekuješ? On je mislio da sam samo ja prvo kriva, da sam 100%, ja sam njega izdala i kažem nisam ja 100% kriva, ti si mene varao, pola veze. Živu istinu, reci. Evo koji ti ja. I opet ćeš da me demantuješ. Aj reci. I opet ćeš da kažeš da nije istina. Reci, reci. I samo znaš, prva stvar. Ti i ja nismo mogli da izdržimo više. Ni ti, ni ja. Da se ne poljubimo, da ne uđemo. Ali ja sam njemu rekla da je meni bilo lakše kad sam to čula. Ja sam rekla da si se ti meni svidio i ovdje sam rekla. I da nisi to čula, ti i ja nismo mogli da izdržimo. Dobro, ali svakako kažem. Jer jeste živa istina ili nije? Da, ali ja sam to već rekla. Da je meni to bio samo bukvalno plus.
plus na sve ono da nije ispoštovao i to postaje sa tobom, naravno će mi se svidio. Ali zašto plus? Jer ti bi svakako uradila, ušla bi svakako sa mnom. Vidi. Ti znaš i ja znam. Čekala bih novu godinu 20 dana da nije bilo hipotetičkih. Ti i ja, pa si mi ustala ovde za stolom, rekla pedero jedan. Zato što već nije dobro. Da, jesam se zaljubila. Hoću, neću. Hoću, neću. Ali ja se jesam zaljubila. Pa se povuče. Ali ja se jesam zaljubila u tebe. Ja ne lažem, jesam. Pričam istinu. Jesam ti davao signal pa se povučem kopička. Je li tako bilo? Zašto signal? Signal, gotovo, ne mogu, pa se povlačim, pa se borim sa sobom. Je li tako bilo? Ne, zna se ti borio sa sobom. Ja sam se borio sa sobom. Ti znaš, povuču pa mi kažeš pedaru jedan. Pa smo ne došli... pedaru, zašto se gledao s drugom ženom, a sa mnom ko priča. Dok, gledaj. Zato sam ti rekao došli smo, pedaru. Došli smo odabrane. Dobro. Došli smo odabrane. Pričali smo o novoj godini koliko puta. Ja sam ti rekao. Naša si ti meni isto rekao. Ja ne mogu više da izdržim. Ne mogu da čekam i ona na ovu godinu. S obzirom da je sve tako bilo, da. Bilo mi lakše, naravno. Mi smo bili gotovi. Ali ne, Nade. Znači, ti bi za novu godinu totalno neiskrena bilo. Ne, da nije bilo hipotetičkih. Ti bi meni svakako išao sa mnom. Slušaj, meni bi bilo mnogo teže. Ali ja sam rekla, nije bilo hipotetičkih. Ja bih njemu, to sam i njemu, ja mislim, rekla. Ja bih njemu za novu godinu rekla uživo da raskidamo. To sam mu rekla. Da nije bilo hipotetičkih, da bi se iskulirala. A vidiš, to si prvi put ikada rekla. To si rekla, ovde, sam ovde nikad to nisam rekla. Vidi, njemu sam sve najiskrenije rekla. Ali ovde, kad si ovde za stolom to rekla? Njemu sam, vidi, okay. Svi su... njemu rekla, sačekala bih te... Da bi svakako ušla odmah sa mnom. I to ti znaš, a ovde si pričala drugačije sve vreme. I ja ispod obudala što sam pričao tvoje ime. Sve vreme. A to mi Marko ne debati. Ne, nisi rekla. Nikad nisi rekla da bi ušla odnosno. Da ne znam šta bih uradila. Ne, ne znam šta bih uradila. Možda bih presekla. A sad si rekla ono što si rekla možda. Nisi rekla možda, nego bi uživo raskinula sa njim. To si prvi put ovde rekla. Kao što znam, kad smo ti i ja bili u odnosu, nismo mogli da izdržimo, nismo mogli da sačekamo novu godinu. Svakako bi ušla odnosno. A sad si prvi put rekla da bi raskinula. Prvi put i ikada. Nikad nisi rekla to. Do sad. Ja sam isto dobudala uvek kad sam pričao to. A bi ti mogla da tvrdiš da se pojavila žena da bi sigurno da se došla? Milijardo posto. Pitaj Marka, milijardo posto. Ja na prvo suđenje kad sam išao. Na prvo suđenje. Na prvo suđenje kad sam išao. Ja sam već bio, tad smo se već i muvali, tako sve. Ne znam kad je bilo prvo suđenje, mogu sjetiti. Prvo suđenje i ja ovaj, kako se mislim zove, da nismo Marku tad. Kažem, brate, Marko, nismo tad. On mi je rekao, nemoj da povlačiš. Brate, ja pa kažem, znači nismo s Morčim si razmišljali da li da povučiš. Ne, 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 ja sam pre toga omišao i ja sam mu rekao, brate, ja ne mogu se ljubiti. A pre toga sam mislio da povlačim to, i onda kad sam rekao, on kaže, pa ne. Molim među narimlju da pošle, jer meni iste čarape kao što se postala. A pitaj. Iste meni pošle. I dođem, i kad se nije pojavila na tom, rekao do jaje, odložim suđenje. To je vaša relacija. Ja se svađam s tobom. Ja se svađam s tobom. Tad u tom trenutku je tad bilo lomljeno. Ne ubacuju druge ljude. Ja bi svakako svađam se s tobom. Svakako. Šta si rekao do jaje? Što ne? Marka, pitaj, Marka, rekao do jaje. To je 100%. Rekao, uđem u odnos i da je kraj, brate. Sve. Ne. I bio sam 100% sigurno. Naravno da te napušio. Sve. U svaku priču što sam Marko rekao. Sve. Izvini se Gačiću, porodi se Gačić. U prime time-u. Da, da. Izvini krivo se. Krivo mi je što nisam ne sve pričala da može da priče. Pa evo, i Marku, ali ga ne forceram, priče, priče. Ti si pričao, ja nisam nikome pričala. Ljudski, izvini. S Vanjom sam malo pričala sa tad, Žanom. Ljudski, kako god. I to svako. Kako god. Kako, jesam. Što sam s Markom pričao, zna. Jesam. Naravno, imao sam razlog. Jesam i. I šta sad? I šta sad? I ne prepadam se više. I šta je problem? Upiš. Šta sam rekao šta je problem? Mnogo mi se piše. Na koji način? A mene? A mene? A mene? A mene? E sad uzvraćam udarac. Uzvraćam udarac. Matori konobare sa romantičaru sa karavanom.